stižeš ti da daš sebi oduška i da izađeš onako za svoju dušu, da ne radiš? Ne, iskreno, ali nije to što nije što, do vremena ili ne, nego me malo to više ne vozi. Više me vozi ono dobar restoran ili da otputujemo negdje i to je. A izlazak sve manje. Kad ide s godinama ili je možda posao taj koji te natrebao? Možda i jedno i drugo i što kao sam se na vreme ono, izludeo. Kakav si bio ranije kada si izlazio? Jel si umeo da preteraš i... Kako ne, kako ne. Ali kažem ti, ja mislim da sve to treba ono, sve u svoje vreme, znaš. Gadno je kad 30, 35 ljudi odlepo. Ja sam se s 25 smirio.